说话了。А та баба все майкотерные должно. Šuška, ima to, ali ovaj piša, ne, neko neće stavljati tu, samo se pravlja. Mene neće biti splete, znaš? Ja me brzo hranim. Ne džentom, nego samo kvasnom krpom, mislim, ne možeš samo. Ja, mora da se, ne, mora kuha. A danas mogu pronašli igrač. Ne. A šta ti? Nika kesica, učasale. Steže, to je šuška. Šuška? Aha, a ne može da ispusti. Ja verujem, ona cijela da ti. Ona učasala cijela. I ona ne smije još da sedi? Da, ne smije, ona skoro samo može. U polu sedeće, da može. Ne skratila da ima ne pada. A može kako da pada? Ne. A ona to ispusti. Ja, da, ma. Šuša, moj, ja. Ja poeziju već spremila. Šta? Ja spremila poeziju da joj čitam. Duška Radovića i Miku Antića, pa ja to skinuo s internetu. Ja ću da vas služim. Ja ću da vas služim. Ja ću da vas služim sad ili pa dođu. One su, kaže, mi smo kod bazena, sad ćemo se nekada dan to da spremila. A ja češke idu. A, hoćeš da ili zanješ da si? Ja sam.